opozicija sve što znaju da rade je da mrze predsjednika Vučića, rast BDP-a i novogodišnju rasvetu, ali njihova mržnja se tu ne zaustavlja. Nakon prošlonedeljnog protesta opozicije Stop krvavim košuljama, saznali smo da im smeta čak i moda. Ljudi, narod je na izborima glasao za to. 55% birača odlučilo je da želi krvave košulje i ko si ti sada narodu namećeš stop krvavim košuljama? Šta god mi mislili o krvavim košuljima, to je prosto must have sezone jesen-zima 2018. A da vas pitam, šta opozicija ima da ponudi građanima osim mržnje prema krvavim košuljama? Zašto se vi zalažete, gospodo? Za gornji deo trenerke u pantalone? Za V džempere na golo telo? Za sandale na čarape? Odvratno. Je li tako izgleda vaša Srbija? Oko 20.000 demonstranata počelo je svoje proteste. Demonstranti koriste kamenice, a policija baca suzavac na demonstrante. Opa, RTS direktno sa ulica Beograda. E, pa ovo sad već jeste naše pravo da znamo sve. Ako će na ovaj način i u budući izveštavati, znate šta, neka im je prosto i ovo novo povećanje pretplate. U ostalom, da li je 70 dinara, baš to? Ali, otkud sportskog novinara da pošalje da izveštava sa protesta opozicije u Beogradu? Mislim, kolega Strajnić nije izveštavao sa opozicijnih skupova još od one utakmice kad mu je lik uleteo u kadar i znate već. E da, taj, ovaj. Kao i ostalim gradovima u Francuskoj, danas su organizovani protesti organizacije Žuti prsluci. Protesti u Nantu se nastavljaju. Predviđa se da će trajati duboku noć. Vidjet ćemo da li će sutra biti nastavljeno evropsko prvenstvo u rukometu ili će utakmice opet biti odložene. A, pardon, gospodin Strajnić je u Nantu. Ovo je u stvari bilo naše pravo da znamo sve, ali u Francuskoj. Pa dobro, u svakom slučaju treba čestitati kolegi Strajniću što je ostao ovako pribran. Jer u ovakvim događajima naroda, a on to najbolje zna, kad je uzavrela atmosfera, nikad ne znaš kad će ti uskoči u kadar neka budala da viče Macrone, PDRU, Macrone, PDRU. Što u prevodu sa francuskog znači... Dobro, ovo i deca gledaju da ipak... Inače, o protestu Stop krvavim košuljama u Beogradu RTS je izvestio znatno kraće nego o protestu u Francuskoj. Doduše, pazite, u 24. minutu dnevnika, znači udarnom terminu, čak pre vremenske prognoze. Mnogi su primetili da javni servis nije imao ni svog reportera na beogradskim ulicama, ali koga da pošalju kad je jedini reporter, videli ste sami, u Nantu. U 18 časova je na platovu ispred Filozofskog fakulteta u Beogradu počeo protest pod sloganom Stop krvavim košuljama, a koji je organizovan kako bi građani, studenti, sindikalci, političari i javne ličnosti iskazali građansko nezadovoljstvo, pre svega zbog nedavnog napada na lidera Levice Srbije Borka Stefanovića u Kruševcu. Ima li nekih procena koliko ljudi se okupilo? Tanja, za sada nema zvaničnih procena. Policija nije izašla sa informacijom koliko se ljudi okupilo na ovom protestu. Ni medijima, ni novinarima koji prate ovaj protest nisu želeli da daju tačan podatak, ali ni nezvaničan podatak. Policija možda nema zvaničnih procena o broju ljudi, ali ako neko može da postavi dijagnozu bilo kog protesta, to je naravno doktor. Doktore, doktore, jao, hoćete molim vas da ih pogledate. Tu oko Filozofskog me nešto tu tako preseca. I onda ide ovamo preko Trga Republike i izađe mi skroz dole na RTS. Ako možda mi prebrojite samo. Da se skinem. Da zna se koliki je taj plato ispred Filozofskog fakulteta. Možemo da odemo sutra da izmerimo. Evo ja pozivam vaše novinare da odu da izmere plato, da se izračunaju koliko je to kvadratnih metara na koje neko može da stane i računajte maksimalnu gustinu. Tri čoveka sa zimskim jaknama da mogu da stanu i jedan kvadrat. Ma koja tri čoveka po kvadratnom metru? Sad, kad je hladno? Pa jedva ja sam ovoliki natrontan, stanem na jedan kvadrat. Ako bučem još i dugačke gaće, zauzmem, boga mi, 2-3 kvadrata. Nije, danje stane. I računajte maksimalnu gustinu. Tri čoveka sa zimskim jaknama da mogu da stanu i jedan kvadrat. I vidjet ćete koliko je to ljudi. A ovde imate negdje između 1500 i 1600. Nije važno. Dakle, ako tri čoveka sa zimskim jaknama stanu na jedan metar kvadratni plato ispred Filozofskog,
izračunati koliko je minuta na Pinku potrebno ministru policije da pruži preciznu brojku učesnika protesta. Naravno, lako ih je prebrojati kada stoje u onim svojim zimskim jaknetinama. Ali ko će da prebroji te demonstrante kad počnu da se kreću? I zato poručujemo stop perjanim jaknama! Mislim, stop, stani da vas doktor prebroji. 3, 6, 9, 12, 1500, 1600 ljudi nije ni važno. I zato evo da pogledamo tih 1500, 1600 ljudi nije ni važno. E, lepo što smo ovo videli. Ovakvi snimci, a kamera ne laže, najbolje svedoče o bezobrazluku, o beskrupuloznosti, o brutalnom gaženju istine od strane šetača. Pa ako vas je doktor već prebrojao da vas ima 1500-1600, nije ni važno? Kako vas nije sramota da izgledate kao da vas ima mnogo više od 1500-1600, nije ni važno? A narodu treba reći šta oni rade, a to se na snimku ne vidi jasno. Pazite, njih zaista i ima 1500-1600 nije ni važno. Ali svako od njih u rukama nosi još po 2-3 zimske jakne samo da bi delovalo da ih je mnogo više od 1500-1600 nije ni važno. Naravno, doktor je doktor, ali čujmo mi ipak šta kaže primarius. To ipak ima veću težinu. Nego ću da vam objasnim trik u čemu je. Oni se nikad ne slikaju kad stoje. Zato što tada mogu 2,5 čoveka u zimskom modelu, letnjem i 3 čoveka, da stoje na metru kvadratnom, a kada šetate, jedan čovjek vam zauzme 5, 6 i 7 kvadratnih metara. I zato se uvek slikaju u pokretu. I zato se nikada ne slikaju. I to da i 1000 ljudi vam izgledate, ovo je čudo, ovo je ko milion ljudi. Obratite pažnju, nikada se ne slikaju kada stoje, nego šalju slike samo kada su u pokretu. A postoje nadležne službe i ljudi kojima je posao da to izbroje. Izbrojali su mnogo manje, ali ja neću da im govorim to. Evo neka ih bude 20.000. A, u tome je trik. Pa ljudi, možda ovo rešenje za problem bele kuge? Odlično, ne moramo ni da se jebemo. Samo da se raštrkamo i da se krećemo. Ako 1000 ljudi izgleda kao čudo, ko milio ljudi, brate, mada deluje ko da nas je ko Kineza. Ali stvarno, ovo je ko zna koji put da se sporimo i da se delimo oko procene broja učesnika nekog skupa. Da li je bilo 1500-1600 nije ni važno. Da li je bilo 20.000, da li je bio milion. Pa i te službe za brojanje ljudi imaju valjda pametnija posla nego da broje ljude. Dobro, nemaju. Ali čujte, ukoliko ne bi bilo demonstracija, ne bi bilo ni ovakvih problema oko broja demonstranata. Pa zar ne možemo prosto da se složimo kao narod, bre? Da jednom u životu budemo jedinstveni, svi do jednog. Nema zimskih jakana! Nema kvadratnih metara, nema šetnje, nego u fotelju, daljinski u ruku, pa da vidimo šta ćemo s onim petlićem Macronom. Hajmo, braćo Francuzi, svi na ulice! Vive la France, vive la révolution, liberté, égalité, studio B! Polako, polako. Biće, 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 ali pre toga. Šetajte do mile volje. Ja odmah da vam kažem, ni jedan zahtev nikad neću da vam ispunim. Nikada. Može 5 miliona da vas se skupi, nikad. I ne treba. Nema u. Nema u. I ne treba da ispuni nijedan zahtev. Pa makar ih i bilo 5 miliona. 5 miliona, što mu u stvari dođe 1500-1600 ili malo više, ajde, 1700-1800 ljudi nije ni važno, ali koji se raštrkani kreću u jaknama. Jer nije bitan broj ljudi koji zahteva, već je bitno šta se zahteva. A u ovom konkretnom slučaju stop krvavim košuljama, zahteva se stop krvavim košuljama. Odnosno, prestanak nasilja. E, jeste. Pazite opoziciju. Pa ste mogli nešto malo realnije da zahtevate? Prvo, pa nemoguće. Nije opozicija baš mnogo lukava. Ako već znate, a znate, da gospodin Vučić nikad neće da ispuni zahteve, šta više, uvek će da uradi suprotno, pa preformulišite, obrnite zahteve. Pa daj da vidimo transparente, recimo, ne znam, tucite i mene, a ne samo Borka. A Vučić, reka sam, ne može. Ili, super je Beograd na vodi, gradi još. Vučić bi rekao, a super vam je, jeli? Ruši sve ovo, vraćaj zmije, pacove i narkomane. Ili, ne znam, lupam. Nemojte nam reći ko je kompletni idioti Sava Male, nikad. Pa predsjednik bi bio u fazonu, ko bre da ne kaže? Evo, 5 kompletnih idiota. Piši. E, sad idemo na Liberté, Égalité, Studio B. Svaka revolucija, dobro, u ovom slučaju protest sa 1500-1600 ljudi nije ni važno, izrodi neku zvezdu. Nekada je to bio Leka na Terazijskoj česmi, kasnije Čeda na... Na čemu je bio Čeda?
Čeda na beđu, tako je, Čedo, oženi me. Pa onda Joe na bageru, a danas je to Barbara na studiju B. Evo jedan mali kuriozitet. Zvezde protesta bili su, dakle, glumci, političari, bageristi, ali nikada nije bio neki novinar. Pa eto, nije ni sad. Barbara? Zapravo, protest je počeo u 18 časova. Trenutno je završen, nalazimo se na platou ovde ispred Filozofskog fakulteta. Jako mali broj ljudi je okupljen, daleko manje nego očekivanog, naravno da je izbio neki incident. Zapravo je sve bilo mirno, sem tog incidenta gde su ljudi gurali i udarali kišobranima. Kao što si rekla, naravno da se to očekivalo na ovakvom protestu. Navodno je to trebalo da bude spontani, mirni protest pobunjenih građana protiv nasilja. Naravno da se iza tog protesta nalazi glavni finansijer, lider opozicije Dragan Đilas, koji je finansirao sam taj protest i organizovao i okupio navodne vanstranačke ličnosti kako bi se okupio što veći broj građana. Protest je blokirao saobraćaj, daleko malo ljudi je prisustvovalo protestu. Kako je naš reporter nama preneo, bilo je dosta neorganizovano. Pre toga žalili su se penzioneri sa Starog grada da su im stizale poruke upravo od Dragana na Đilasa kako bi oni prisustvovali protestu u što većem broju. Žalili su da su ih uznemiravali u kasnim satima i odakle njima zapravo njihov broj telefona, pošto oni svoje podatke nigde nisu ostavljali. Kako sam navela, protest je organizovan protiv nasilja pod parolom Stop krvavim košuljama, što je veliko licemerje zbog toga što upravo ti ljudi koji su organizovali protest pozivaju na linč, silovanje, nasilje, državni udar i to smatra jako licemernim i pogotovo u ovoj situaciji kada u našoj državi treba biti mirna situacija i stabilna zbog čitavog dešavanja na Kosovu i Metohiji. Naravno, oni organizuju proteste. Toliko za ovo uključenje. Mi ćemo se videti kroz neko vreme sa druge lokacije. Mnogi su požurili da osude ovakav netipični način izveštavanja, ali podsjećam vas da živimo u 2018. godini. U brzom vremenu komunikacija, društvenih mreža, Instagrama, selfija, vlogova, mlade generacije poput ove reporterke buntovno odbacaju zastarale prevaziđene norme. Istina, boring. Oni govore nekim svojim, samo njima znanim jezikom. Pritom, devojka je ovde odgovorila na svih pet novinarskih pitanja. Kako? Neorganizovano i jako, jako licemerno. Gde? Bemliga, bili su na platovo, sad ih nema. Što je ujedno i odgovor na pitanje kad? Pa pre nego što sam došla ovde. Ko? Daleko malo navodnih vanstranačkih ovih ličnosti. Šta? Tukli se kišobranima, blokirali saobraćaj i pozivali na linč, silovanje, nasilje. I konačno odgovor na pitanje zašto bio bi... A zato što je neko rekao da se to tako radi. I zato što je neko rekao da je čak i laganje zbog višeg cilja opravdano. Pa od koga li je mogla sve to da nauči na studiju B? Ne znam. Uvrede i pretnje predsednika Saveza za Srbiju upućene novinarki, vašoj novinarki Barbari Životiće, ne prestaju. Kako vi to objašnjavate? Ja sam zgrožena. S obzirom da je prošlo već 3 dana od pomenutog izveštaja i taj brutalan način vređanja novinarke, vređanja moje televizije, vređanja svih zaposlenih. Nas ima preko 100 zaposlenih, što znači da su uključene njihove porodice, preko 400 ljudi u ovom trenutku. Ovi takozvani lideri, propali glumci, lopovi koji su ojadili državu Srbiju, zaista mislim na Dragana Đilasa koji je preko 500 miliona vršeći javnu funkciju uspeo da ukrade i da sada propagira i tekako nasilja i svi ovi sledbenici poput Veselinovića koji propagira, odnosno poziva na silovanje za sve oni koji tuku žene, koji tuku svoje tastove, koji daju samo primer kako i na koji način da izazovu nasilje i da jednostavno svaki građanin Beograda i Srbije bude uplašen za svoje postovanje, za svoje, mogu da kažem, pravo mišljenje, odnosno pravo na svoje mišljenje i pravo da slobodno kaže šta misli i kako se osjeća i šta izražava. Ajde, linč i silovanje nasilja, zar tastove? Ok, mislim da je prilično jasno od koga je Barbara naučila da bude koncizna, precizna, da se drži teme objektivnog informisanja i novinarskog kodeksa. Ovo već možemo nazvati tom prepoznatljivom školom Studija B, u kojoj je na prvom mestu interes gledaoca.
Jeste dobro rekao? Množina je gledalaca. Pa dobro, da, interes gledaoca njega. Direktorka Studija B reagovala je i na govor mržnje i pretnje upućene mladoj Barbari na društvenim mrežama. Naša emisija dobro je upoznata sa psovkama, pretnjama, živopisnim ljubavnim porukama članovima naših porodica i živima i neživima, popularno Seme i pleme, u narodu poznata kao Sve po spisku. Tako da ovom prilikom svima koji vređaju i prete drugima na društvenim mrežama poručujem, nemam šta da im poručim, molim ih, ajde brate prestanite više. Udarna pesnica opozicije je doduše na Twitteru. Čini se da je Sergej Trifunović i on je i vas izvređao na društvenim mrežama. A dokle seže ta agresija prema vašem mišljenju? Ta agresija dolazi od jednog propalog glumca. U stvari nije ni glumac, već propali narkoman, uličar, čovek koji nije dostojan da se uopšte zove glumcem, jer zaista smatram da su to neki ljudi koji predstavljaju kulturu i koji zaista imaju šta da kažu. Svrstavajući njega u to kao zaista moram da kažem da on to nije i da je on jedan propali alkoholičar, narkoman, uličar koji je svestan. Ja se zaista nadam da ću se uskoro sresti sa njim. Nadam se da ću se sresti i da ću mu dati jednu lekciju iz lepog ponašanja i svakako se trudite da u tom trenutku mu dam bar jednu opomenu u vidu šamara, jer mislim da je to najmanje što zaslužuje s obzirom kako se ponaše, na koji način mene naziva fuksom, ja sam majka, imam ćerku, ne samo što mene naziva fuksom, nego naziva sve žene. Studio B, vaše pravo da ne stavljate tačku nigde. Samo zarezi. Ali samo moram da pitam, ako je narkoman loše, je li onda propali narkoman u stvari dobro? Brate, aj se puknemo večeras. E, ne mogu, brate, idem na džoging, pa posle na proteinski šejk i već mi tad počinje termin joge, sorry. Brate, pa ti si propali narkoman. Beži od mene, prenećeš mi neki hrono, neko čija seme, nešto zdravo. Dakle, gospođa Vučićević je na najbolji mogući način osudila nasilje, najavom nasilja, i osudila govor mržnje govorom mržnje. Što bi naš narod rekao, uvreda se šamarom izbija. A zašto prekidati spiralu nasilja kad nam je već ovako dobro krenulo? U svakom slučaju, Sergej Trifunović, kao udarna pesnica opozicije, može uskoro očekivati udarni šamar vlasti. Mislim, Ivane Vučićević. A dobro, vlasti. A kad smo već kod vlasti, da čujemo i šta kaže ona glavna vlast. Mislim, vlast, vlast. Baš vlast. Vlasta. Ima li još koje pitanje? Kako privodimo kraj? Komentarišete, gospodine predsjedniče, napade brutalne, zaista, na novinarku Studija B, koja je sinoć izveštavala sa protesta. Naime, Sergej Trifunović, Ivan Ivanović i predstavnik opozicije najvulgarnije su vređali nju i njenu porodicu. Koga? Šta su rekli? Ne znam čemu se radi. Nazivali su je kurvom, pozivali na lustraciju, pozivali koga su nazivali, ko je rekao? RTS-a. Da, nakon sinoćnjeg izveštavanja. Ko će da pretuče? Ko je rekao od njih da će pretuče? Ivan Ivanović će da pretuče nekog. I Sergej Trifunović će pretuče nekog. Na društvenim mrežama. A na društvenim mrežama će pretuku mnogo koga. Ajde, pustite to. U stvarnom životu nema neka. Kome su pretili, pošto ne znam. Novinarki Studija B naše koleginici koja je sinoć izveštavala. Kome? Barbari Životić. Barbari, što Barbari? Da, ona je sinoć izveštavala sa... Ko? Ne znam. Ko? Šta su ti današnji novinari? Pa ne dovode u zabludu samo gledalce Studija B, nego i predsjednika Republike. I to predsjednika koji ovih dana izgleda nije baš najbolje pratio dešavanja, pa je neobavešten. Aleksandar Koštunica Vučić. Ko? Šta li mu se desilo? Da mu se nije pokvario jedan od onih 9 televizora. I to baš onaj sa Studijom B. Novinarka televizije Pančevo očigledno se daleko malo pripremila za ovo pitanje i pokazala daleko mnogo neprofesionalnosti. Sergej Trifunović jeste pisao svašta u najboljem maniru Sergeja Trifunovića i apelujemo ovom prilikom na 50% normalne braće Trifunović da mu promeni šifru, da mu sakrije telefon ili bane, molim te, veži mu ruke ili bilo šta. Ipak, koliko god da je Sergej na Twitteru psovao i vređao, nije pozivao da bilo ko bilo koga bije. Kolega Ivan Ivanović također nije spominjao nikakvo nasilje. Ono jeste, on ume ponekad da davi petkom. Kao u ostalom im i subotom, ali ono njegovo traje duže pa duže i boli. Ali to nije pretnja batinama. Ivan se prosto u tvitu ogradio od Studija B i Barbare Životić i konstatovao da ovakve pojave nisu novinari. Moj stav o drugim emisijama je dobro poznat. Ja, kao Srbin tradicionalista, o konkurenciji mislim sve najgore. Ali ovoga puta se slažem sa kolegom Ivanovićem. Ovo što gledamo na Studiju B nije novinarstvo. Možda nije ni ova emisija, ali ovo njihovo. Sačuvaj.